Ovdje imam dva cijela jaja i dodat ću jedno belance. To ću žicom samo kratko da omutim. Dodat ću 200 grama pavlake. 250 grama putera ili margarina. Pravim jedne predivne putar štanglice. Jako ih često pravim, moja deca ih vole, jako su lepe. Domaća zdrava grickalica. I jedan prašak za pecivo. Dve kašičice soli. I to dodat ću postepeno brašno, negdje oko 500 grama bi trebalo da ode, dok lepo ne zamesimo testo, da se lepo odvoji testo od ruke. Ovdje možete da dodate i sir ukoliko volite, ali sa pavlakom su jako lepe vaše štanglice. Brzo se pripremaju, nema ništa da se čeka. Odmah ćemo da razmesimo i da pečemo. Ako vam se čini da je malo mekše testo, vi slobodno dodajte vrlo malo, samo da se testo lepo odvoji od ruke. Malo brašna stavimo na sto i odmah razvučemo testo debljine 1 cm. Malo brašna stavimo i razvučemo tanko. Ja obično sečem ovako 1 cm širine, ali ću prvo ovaj kraj da odsečem pa ću to ponovo da premesim jer volim da mi budu lepo sečene ovako. Ja volim ove vrhove isto da odsečem, pa ću svakako sve to da premesim, ali volim ovako da mi budu iste veličine. I sad možemo da ih sečemo samo na pola, a može i na tri štanglice, ko kako voli. Evo ovako otprilike na tri dele i onda dobijemo prave štanglice. Pripremila sam pleh, stavila papir i sad ih ređemo, ovaj premažemo sa jedno žumance i pečemo. Pravimo mali razmak između njih i posipamo ove semenke ko šta voli. Ja volim susam, volim mak, kim, brza jedna grickalica, brzine, fine štanglice, jako su ukusne i lepe, tope se ustima zbog putera i vidite da se brzo pripremaju. I oblik možete također sami da pravite po želji. Jedno žumance što nam je preostalo, lepo ih premažemo i pečemo ih na 180 stepeni, 15 minuta, 20, samo da dobiju lepu žutu, onu zlatnu boju. Štanglice su stvarno predivne, kao što vidite. Stvarno ih ima dosta, različitog su ukusa, tope se ustima, jako su fine, zgodne za decu, za rođendane i ovako kao neka zdrava grickalica. Moje deca ovo jako vole, osjeća se putar najviše, tako da stvarno vam preporučujem da probate po ovom receptu. Probajte obavezno pa mi pišite u komentarima, ja se nadam da će da vam se sviđa baš po ovom receptu. Evo kako lepo izgleda u korpici. Predivan recept, na brzinu se priprema, ništa od materijala ne ide, nije teško, a naša deca će ovo stvarno puno da vole. Pišite mi u komentarima, hvala vam na predivnim rečima i na velikoj podršci, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.